Pazi, ej. Stan. Aj vam. Aj sad. Hajde. Megi, vamo dođi. Megi. Bravo, Sofi, upravlja, ej. Pa nemoj skroz tamo ići daleko. Vamo, stani. Hajde. Ajde. Upravljaj, hajde. Ajde. Pazi, udari, ej. Evo sad. Upravljaj, upravljaj. Stani, ajde tamo. Ha? Pa ja bih htjela tu. Hoću zvat tacu da ga pitaš. Wow. Hi. Aha. Upravljaj, hajde. Pa hajde. Pa hajde.